Evropska asocijacija za lokalnu demokratiju promoviše evropske integracije i standarde na Zapadnom Balkanu već 15 godina. Današnjim potpisivanjem sporazuma o saradnji Knjaževac je pristupio velikoj mreži gradova Evrope. Programe asocijacije na lokalnom nivou sprovodit će lokalna agencija za demokratiju. Dogovorili smo se danas da lokalna agencija za demokratiju koja u Knjaževcu postoji od maja meseca ove godine i njen direktor Saša Marinkov budu karika između nas i vaše opštine. Nadamo se da će ova agencija imati važnu ulogu u sprovođenju evropskih projekata u opštini i regionu. Također smo se danas dogovorili da lokalna samouprava bude aktivna u radu lokalne agencije za demokratiju, da promoviše učešće mladih, da uključuje građane i tako pomogne da se ova zajednica ojača kroz različite aktivnosti u evropskim projektima. Predstavnici lokalne samouprave izražavaju veliko zadovoljstvo što je opština Knjaževac postala deo velike porodice evropskih gradova koje okuplja Evropska asocijacija za lokalnu demokratiju. To podrazumeva mnogo toga, a mi kao lokalna samouprava koja je uvek bila, da ne kažem, aktivni učesnik, ali ipak neko koje žele uvek da stvori dobre uslove za svoje građane, smatra da kroz dobar razvoj civilnog društva i dobre klime za stvaranje uslova i među opštinske saradnje i među organizacione i svake druge koja će nam pomoći da što lakše i brže kroz evropske standarde budemo bliže Evropi, mi to podržavamo i trudit ćemo se da budemo aktivni učesnici u svim projektima koji budu pred nama. Evropska asocijacija za lokalnu demokratiju promoviše civilno društvo i lokalne samouprave kao relevantne aktere procesa evropskih integracija kroz izgradnju kapaciteta za realizovanje evropskih projekata i razumevanje potrebnih reformi na putu ka punopravnom članstvu u Evropskoj uniji.